Slušajte, morate ovo čuti. Vidio sam čudovište! Ukazalo se na nebu. I zvučalo kao... Daj mi se! I onda bam! I tada me podiglo u zrak i bio sam ono... I onda sam ga vidio. Mistično biće koje se spominje samo u legendama. Vidi to malo stopalo. O moj Bože, to je Stopalić! Ode, vrati se! Ne, nisi. Da, jesam. Ne. Jesam. Ne. Vidio sam. To ne postoji. Povuci tu suludu priču i reci istinu. Ali stvarno, govorim istinu. Mi ti vjerujemo. Mići? Dobrodošao u SPP. To znači Stopalić postoji, pljugari. Imamo dokaze da Stopalić postoji. Pogledaj, svitak nevidljive mudrosti. Zamisli fantastične stvari koje tu pišu. To ne dokazuje ništa! Gle, znam što sam vidio. I dokazat ću to! Čekaj! Ode on. O, nemoj me zezat! Wow. Evo ga. Trebao bih se predstaviti. Bog, ja sam... O, vidi ga, presladak si! Stopalić? Jel to treba tako ispasti?